deca su radila najluđe stvari. On je postao otac sa 13 godina, to nije šala. Kako su napravili forke balončiće, ozbiljno. Ne postoji način kako možeš ovo uraditi. Mama je ušla i eksplodirao je mozak kada je videla da su napravili skroz do plafona ovo. Neka mi neko napiše tutorial obavezno, gledaj samo mi se glave vide. Kako? Ovo je sad bukvalno svakog deteta, a oni su to napravili. Nema smisla kako je to moguće. To je iskreno opasno, ne pokušavajte, molim vas. Ovo je traka za trčanje, ali u dečijem parku, pogledajte šta se desi. U jednom momentu možete pasti, oh my god! Kako nije pala? Šta se dešava? Ljudi, please ne pokušavajte ovo. Najopasnija stvar koju možete raditi na igralištu, znači ne znam kome je to palo na pamet. Daj skloni ovo. Oni misle da ima super moći zato što, kao što vidite ovde, jednom pesećem je uspjelo da uništi prozor. Gle facu, ovo je šokac, saznaš. Omega, oh, dete imam super moći. Zapravo sam bio zaleđen led ovde i nije bilo pravo staklo, ali ovo je čudo za dete, kao što vidite ovde. Na kraju je podigao prozor iz konta da nije zapravo razbio. Onda ipak odlučio još jednom da ga udari. Kada snimate TikToka, nemate kamera da stavite tablet u usta. Ja ne verujem kako ga uopšte drži zubima, polovit će zube, alo prestani. Htjela je da snimi svoj slime i da ga drži od osko, znači od osko bude snimak. Čak imate ovdje duel kako je zapravo ispao TikTok. Ja ne verujem. Ja mislim kad bi on probao telefonom da bi zube polomio, znači kako to radi. Ovaj lik nije normalan, uspio da izbalansira telefon na prstu i ne, nije fake. Ne drži se na neki kanap gore ili nešto. Vidite sad okreće ovako, na koju forum radi. Ljudi su ga spredali, nema ni jedan talent, tako da on snimi ovaj TikTok i rekao je, pogledajte moj talent, vi to ne možete. Probajte opet za svi koji gledate ovo, ali nemojte da polomite telefon, jao za malo. Ja ću da pokušam sad, ne, nema šanse. Onda uzmite taj prst i uništavajte like. Nego ovo da radite, jer ćete polomiti ceo ekran. Još jednom, o, nema šanse. Ovo je dečak koji je postao otac sa 13 godina. Šta? Ne postoji ni jedan način kako je moguće. Kao što vidite, to je on sa svojom ženom, da. Bukvalno sam zapao. Čudno reći da on ima ženu i dete. Ja ne mogu da verujem. Ovo je bukvalno fizički nemoguće, ali to se stvarno desilo. Evo, kao što vidite, on je dete, a ima svoje dete. Znam da je jako zbunjujuće. Ili beba koja jede čips i gleda što radi. Mislim da nacrtao sos ono gde možda zapravo da uruči, ali nije tačno. To je samo slika. I please dajte ovoj bebi da stavi negde svoj čips. Ok, koliko se ona muči, kao što vidite, da stavi ovdje ovu pavlu ako vidi šta je već. Ja ne mogu da verujem. Neka mu neko kaže da uzme neki pravi umak, a ne ovo. Ovo dete je našao svog ljubimca. Nažalost, to je riba. Riba se upravo guši. Riba u fazonu. A, dajte mi vodu, ne mogu da dišem više. To dete nema pojma. Nego nosi svoju ribicu. Kao da je pas ovdje po dvorištu. Ovo je užasno. Na kraju je još i potomkao kao, ti si moja ribica. Koja je mrtva? Deca su luda, gledaj šta rade. Uzimaju svoje rančeve sa knjigama i bacaju paricu ovu. Jesu oni normalni? Šta se dešava? Neko ih je snimio, ali mene samo zanima koja je fora. Da se takmiče ko će da napravi veći pljusak ili šta već, ne razumem. Ali već vidim kad ih nasilnica pita. Dobro, gde vam je domaći? I onda oni kažu. Pa radili smo ovo. Niko im ne bi verovao, znači nema šanse. Nije fair, ovo dete vozi brže i bolje od mene. Ovo je bukvalno nemoguće. Na koju foru je podigao ovaj mali autić na zadnje dva točka? To je stvarno nemoguće. Nije bicikl pa da možete onako ti žiru da ga povučete, ne znam kako to radi. Ovo je nešto najsmešnije. Ne, možete ga vratiti nazad? Ne, zaglavio se ili tako nešto. Aj, bukvalno sam zaglavio, vidite da plačem. Ha, bio sam ubeđen da je namerno ovo uradio, ali zapravo je slučajno podigao auto. I vidite da je zadrifta ovde, znači jako čudno. Ovaj gospodin je htio da šute loptu, ali zapravo je pratio sebi u gol. Ovo je nemoguće. Kako uspeš da iza sebe lupiš loptu? Ovo je prvi put kada je golman sam sebi dao gol. Na ovaj način nikad u životu to nisam video. Ajmo jedan džinovski aplauz za njega, jer ovo je bolesno. Svaka čast, brate. Pa što gledajte šta se ovde desilo. Djevojčica je bacila sama struljuču koja je preteška. Ima pomoć od mlađeg brata, ali samo molim vas gledajte šta se dešava. Oni su pomerali to skroz do ulaza gde ima najviše mesta. Ovo je snimalo žene koja njih čuva. Krišom je stavila telefon da pošle njihovim roditeljima. I ako mislite kao, okej, to je sve. Ne! Djevojčica je još jednu struljuču bacila. Nemoguće. Zašto je preteško, dovukli su ovde? Mislili su da ih ta žena koja ih čuva sad ne gleda, a ona je stavila svoj telefon tu dole. Na neki način su zajednički snagama uspjeli da isprave struljaču. Kako? Znači, eksplodirat će mi mozak, bukvalno. I napravili su tobogan. Popneš se ovde gore i onda se spustiš. Ja ne mogu da verujem. Ove dece nisu normalne, znači šta se dešava? Dete bilo kod mame 3 dana i sam šeta kao mama. Ja ne mogu. On je video kako baba šeta i isto iskopirao. Ja ne mogu da... Ovo je našo najsmešnije. Ja sam rekao, našao sam decu koja rade najluđe stvari. Kao ona koja je zaspala na polici. Ovo je još jedna nemoguća stvar, ja vam obećavam. Ako mi neko objasni kako je uopšte moguće, kako ne padne. U svakoj fizičkoj logici ona bi trebala da sklizne odavde, a zapravo stoji i spava kao da je na najutopnijem krevetu ikad. Ljudi kažu da je ova devojčica bila mačka u prethodnom životu 100%. Nema šanse da se ovako drži i spava da nije bila mačka. Hoću ja da imam tu moć da mogu da zaspim bilo gde, makar i na polici. Dače, najveći fan, pogledajte molim vas šta ima. Dole ima bukvalno svaku stvar ikada iz Rockfair mrča. I takođe kapu, kao što vidite ovde, ovo je nevjerovatno. Jedan aplauz za Dače, ovo je nenormalno. Kliknite i vi subscribe da postavite da je Rockfair-ma, kao i on, najjači pornis na YouTube-u. Stvari koje vidite na slici, možete svi kupiti na deset.com/shop i šaljite mi vaše slike, da bi vas pozdravio video kao njega. Odre se ljudima treba bazen, koji puno košta i koji je ogroman, zauzima puno mesta. Ako ste beba, ovo uradite!
Znači, mama je zatekla svoju bebu kako je zakupao u sudoperi. I ne, ovo mu niko nije pokazao. On se sam popao i kao što vidite, prska po cijeloj kuhinji. Ovo je užasno, brate, kako? Kako uspio da se popni, da još pusti vodu i sve? Čak izgleda kao da je doneo sebi igračkice. Pogledajte ovo nešto plavo. Kako se ja nisam toga setio kad sam bio mali? Znači, ne mogu da verujem. Deca iz ovog videa su najluđa, 100%. Kao recimo on koji je zaspao sa braštom. Ćao, brate, gde si? Znači, brašno je svuda po krevetu, ja ne mogu da verujem. Mislim da se pokrije ovim kao da mama ne bi videla, ali sve ovde viđeno da ja ne mogu. Djeluje mi kao da je taj namještaj izbačen iz kuće oba posle toga, jer nemoguće da se koristi. Kako da skloniš to brašno uopšte? A, užas. Ove devojčice ima veći zalogaj od mene, ali samo pogledajte. I to uopšte ne žveće, znači kao što vidite, mislite da je gotovo? Ne, onda uzima još drugi veći zalogaj. I kao mislite, okej, sad ćete probuditi, ne, uzima još jedan. Kako? I još preže u fazonu kao da, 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 to je super hrana. Molim, ja bih se prvi ugušio ovoliko hrane. A onda izgleda kao da ima bukvalno 2 godine. Ima veći zalogaj od mene. Please, objasnite mi kako, znači na koju je foru moguće. Nema šanse, s ovim detetom ne treba se tučete nikad. Jer može da izvadi bilo koji štab i da vas bukvalno ubije. Gleda ovo šta radi. Jel... O! Na kraju je radio bez problema špagu. Ovo je za aplauz još jedan. Ali nemojte se nikada sa njim kačiti. Kako to radi? Meni je to ceo život bilo cool, a nikad nisam znao. Devojčica zaglavila žvaku u nozdrvu. Aj, recite mi, molim vas, kako? Nekako je žvakala i slučajno. Zapravo nemoguće slučajno. Namjerno je stavila u svoj nos tako da se zaglavilo. Znate kako je žvakao nakon kumena i ne možeš da izvučeš nikako. Morala da se zagonica nekako i to je jedan način da izbaci. Kinula je i onda izašla. Ja ću umrati, ovo je nešto najčudnije ikad. Uspjela cijelu žvaku da zaglavi. Sad znate ako se vama to desi, samo se naterajte da kinete i bam, izletit će sve iz nosa. Ovom detetu molim vas ne hranite hranu, znači kao što vidite, ovo je Liki uzeo, samo pogledajte tu facu. Ovo sam ja kad vidim, ostavite like, Liki u pozoru. Molim, jel on to vidi upravo uzeo hranu? Najstrašnija faca ikad, bukvalno je spreman da uspe i da istuče tog čovjeka. Ja ne mogu. Znači vidiš kako je onda bio srećena da sve je okej. Čim je ovaj uzeo? Gleko koji pomeste onik. Ja ne mogu da verujem. Ova devojčica možda bude lopta. Ali još jedna stvar, kako? Znači nemoguće. Možda da uradi zvesto kao, ali to svi mogu, realno. Ali kako ovo radiš? Ne moraš da imaš uopšte kičmu da bi to uradio. Izgleda kao da je polomila cijelo tijelo. Ne, baš ne izgleda uopšte udobno. Ovo je već problem, tata je ušao u sobu. I skontao da se ovo desilo. Još jednom brašno svuda. Ja sam iz ovog videa shvatio jednu stvar. Ako imate mlađeg brata, sestru, šta god, sklonite brašno. Ako ne želite ovo da se desi. Pozdajte dede koji igra bolje od svih odraslih, gleda šta radi sa loptom, ovo je bolesno već. Znači ja nemam pojma na koju foru dece koje su toliko mala, mogu da budu talentovana, ovo je za svaki aplauz. Ovo je nikad napravljeno tetovažu bube, kada čuči izgleda normalno, a kada ustane raširi svoje krila, ovo je jako čudno. Tetovaža je zapravo cool, ali nikad nisam to video, vidite sad čučne, sad je normalna, a onda kada ustane spremne da poleti, najčudnije tetovaža ikad. To je napravljeno niko i uopšte nije punalo, tad još uvijek je dete, a ima tetovažu. Ovo je ubedljivo najčudnije dete, zato što je robot. Napravili su dete robota, gledaj ovo. Najstrašnije nešto na cijelom svetu, please. Razvalite i uništite to, ne sviđa mi se uopšte. Iskreno, užasno. Nemam ideju kome treba beba robot, ali ovo je ekstremno creepy, znači ne sviđa mi se uopšte. Zamislite napravljeno da on može da prasti i da postane veliki robot. To bi bilo još čudnije da bude kao čovjek, please da to ne bude. Ja se bojim robota. Ovo dete je ludo, stavilo je vodu tamo gdje treba ni da gorimo. Tata je tek sad skontao i pozoruje, alo bre, šta ti, šta radiš? Dete vidjelo da se tako nešto stavlja kada se sipa gorivo. Realno slično je. Vidite ovo za sremo, izgleda isto kao tamo gde sipate. Kad volete na benzinsku pumpu, znači skroz je isto. Ali ovo je već problem jer se desilo 2 sekunde. Čovjek je ostavio dete samo da 2 sekunde. I napravio je najveći haos ikad. Sva sreće pa je tu odmah usisivač, vidite, samo treba da uzme neko da uključi. I da usisa sve ovo, a opet problem je. Pozdajte najpreciznije dete, on je bacio ovu veliku flašu. I bottle flipovo iz prve. Ovo čak nije bilo ni više pokušaja nego odjednom. Jedan aplauz za svakog ko može da bude ovoliko precizan. I još mnogo više. Nije bio 100 ili nešto. Nego skroz iznad na plafon skoro. Neke deca su stvarno luda, ovo ne bi ni ja mogao. Upravo nije fair. Ova devojčica iako je najmlađa, ima najbolji ples na TikToku od svih. Znači svi mogu da ugase profil, pogledajte nju. Objasnite mi na koju foru je učila ceo ples. I njen ples traje još duže od svih TikTokera. Ljudi su svi šokirali u fazonu, gledaju kako se ovo dešava na koju foru. Šta kažete, da li boli ples od najpoznatije TikTokerke? Vi sami odlučite, meni izgleda bolje. Vidite kako ona pleše, a sad pogledajte kako devojčica pleše, bukvalno je bolje. Nikad ne dajte detetu da sipa, jer ovo će se desiti. A, okej, za malo. Bukvalno ušlo samo 2 mililitra. A možda čak i manje ovde. Apsolutno je sve završilo na potu. Još jedno dete koje zaspi bilo gde. Hoću ja da imam tu moć, znači zaspi bukvalno na psu. Zaspi na robotu s sivaču. Gledaj ovo. Jako me zanima kako je to moguće. O, još jedno je zaspala na psu. Vidite se što ovaj pas radi. Pogledajte mu facu u fazonu. Hoću ja da spavam, aj pomiri se. Neko uhvatio dete koje samo vozi
pogledajte kroz prozor. Ljudi, ovo dete bukvalno ima 10 godina. Jedino da je čovjek koji izgleda kao dete, ali nemoguće je da radi samo pogledajte kako izgleda. Šta? Ubedljivo najluđi snimak za danas, deca su luda. Šta radiš, čoveče? Komu je dao ključ od auta? Što najgore vozi normalno u liniji, sve je cool. Još jedan koji zna da vozi, ja iskreno ovo nisam znao. Nisam imao pojma da vozim kad sam bio dete. A ljudi ih to sam hvataju, gledaj ovo još jedan. Tu treba da bude zabranjeno. Ako ih vidi policija, gotovo. Gledaj ovo da čini vozi sa 5 godina. Klikajte gore za sljedeći video, a dole posjetite Derog Fema. Vidimo se, ćao!